ko već je videla da smo joj odneli mleko, prozora ko je od vas, nemoguće da niko nije. Pa ja pitam ko je. Jedino ko je donio juče, ko je pio kapu s mlekom je Jelena, ali Jelena nije 100% za tvoje. Pokaži mi ko je to flaša. Evo ti. Ja ću te reći odmah da li je mleko. Svima isto mleko. Isto je mleko svima. Nije isto svima. Evo ti. To je moje mleko. To je moje mleko. Pa Jeleni su. Ega sve te ripo od litar. Moje litarsko mleko. Rega si meni da je. Ja sam mislila da je litar i po Jelena Milozar mleko. Zove je. Ne zanimam. Spava, tu, brate, imamo zadatak. Ma znaš da te liče da mi uzme mleko, bre? Odstavljam da se deraš na nas, bre. Nije nama svi ista mleka, kako znaš da je to tvoje? Svi imamo ista mleka. Ko još ima takvo mleko? Pa svi. Ja imamo litar i po, on ima, ne znam, gdje vaš. Nisam punili sve strane. Možda mislila da je tvoje, pa je uzela. Nije, znaš. Nije, bre, nije, nisam. Ali ima neko da mi sipa za kakvo malo mleka? Sipa ću ti ja naše, jel. Mi smo poneli sve stvari. Ja ne mogu da verujem kakvi su ljudi retarni. Pa može nije niko dalje, Miljana, može neko iz kuće uzeti. Nije iz kuće, sve sam kuće pretražila. I rekla mi Ana, još nekom je rekao, videla sam da je neko otvarao prozor u snu, ali ne znam ko. Evo, naše je novo mleko, neotvoreno. Pitajte posle Jelenu kad se probu, ne moje je bilo otvoreno. Naše je novo, neotvoreno, evo ti više. Ništa, daćeš mi ponekad za kafu, molim te. Daću ti. Jer se neko pametan usudio da mi ukrade mleko. Mi smo poneli sve stvari, ja i sam ja ovde. Jer znaju da ne pijem... Miljana, ja ću uzeti litar mleka od Džehve i menjati s nekim ko ima ovo. Hvala ti. Ne brini, bre. Miljana, ja ću sipati...